I dobar dan, pozdrav, kako je, šta se radi. Evo nas u četvrtom delu. Znači, pre ovoga smo imali ovamo gore desno, opet ako stisnete, imat ćete ono obaveštenje i vidjet ćete sve prethodne delove koje možete pogledati pre ovog četvrtog, naravno. Znači, imali smo prvo katastrofalne uspone i one silne terminatore koji smo mi tako nazvali ona penjanja neverovatna, pa onda posle imamo spust prema Stražilovu, to je drugi deo. Imamo treći deo od Stražilova, to jest i dalje sve to Stražilovo, penjanje na spomenik na Brankov grob. Priroda izuzetna, izuzetna, priroda je predivna, osjećaj koji ćete imati pored svih tih napora je fantastičan. E sad, ovaj deo, razmišljao sam da li uopšte da izmontiram, da li to da postavim, ali što da ne, za sada imam vremena, a i lepo je to videti sve uz ovu muziku koju ćemo staviti opuštajuću. Znači, cela atmosfera ta od Brankovog groba, od spomenika, imate, vidjet ćete u videu, to su neki blagi usponi, nije ništa strašno. Ove godine vidim da su malo poradili na tome, dobar deo staze je proširen i posut je tucanikom. Onda se izlazi na asfalt. Dobar dan. To je u stvari asfalt, to je put koji je po vrhu grebena Fruške gore. Ranih godina, dok nisu postojali znakovi, posle toliko umora i paćenja, nisam uvek, ali desilo se da pomešam kad izađem na asfalt iz te šumetine, ne znam da li idem levo ili desno na tom asfaltu. Naravno, trebao sam desno uvek i ovde sad postoji znak, za razliku od prethodnih godina, da desno se nalazi Riški venac, spomenik slobode i Riški venac, predajnik. E, tuda smo Đole i ja krenuli. I onda asfaltnim putem vidjet ćete opet, bez obzira što je asfalt, nije baš šuma i staza zemlja, put je jako lep, put je nov, obnovljen je, predeli su isto jako lepi, često ćete tu sresti mnogo i pešaka i drugih biciklista i amatera i jednostavno ljudi koji uživaju u prirodi. Tako da nastavljamo sada ovim putem. Idemo prema predajniku ili repetitoru, onaj koji je bombardovan, nije čot, uvek svi pomešaju, to nije čot, to je običan predajnik. Otićemo tamo, napravit ćemo tamo malu pauzu, nastaviti prema spomeniku slobode, onom čuvenom, gde se svi slikaju. I posle idemo na spust na venac, to ćete vidjeti u sledećem petom delu koji će izaći nakon ovoga. Uživajte. Kad bi ovako bilo stan. Thank you.
smo mi pravi. Evo sad, mislim, za mene koji je ovako guran, za mene ste vi junaci, bre.